bivši potpukovnik kontraobaveštajne službe. Islamska država preuzela je odgovornost za teroristički napad u klubu Reina u Istanbulu, u kojem je u novogodišnjoj noći 39 ljudi ubijeno. E sad, evo, pričali smo do sada o svim aspektima koje možemo mi nekako ovako izdaleka da sagledamo. Šta je sa turskim bezbednosnim službama? Dakle, kako je moguće da vidimo samo pretnje od strane političara koje stižu, koje se javno objavljuju svim svetskim medijima, a ne vidimo ni jednom odgovorne za propuste u radu službi? Turske službe bezbednosti i obaveštajno-bezbednosni sistem Turske je naveliko urušen nakon pokušaja puča u Turskoj. Turski predsjednik Erdogan je doživeo da ga ne spašavaju njegove službe bezbednosti, nego po svemu sudeći dobio je informaciju od ruske obaveštajne službe. Tako da on trenutno i sam ne veruje tom obaveštajno-bezbednostnom sistemu nakon toliko hapšenja, nakon toliko sklanjanja ljudi iz službi, nijedan bezbednostni sistem to ne bi izdržao i svaki bi osjećao se nestabilno. Pa znam, ali mora da se taj sistem uvede u neke tokove. Može, ali stvaranje... Čemu onda one pretnje? Čuli ste, dakle, čuli ste na koji način se preti. Istrebit ćemo vas do poslednjeg. Vidite, obaveštajno-bezbednostni sistem nije nešto što se može izgraditi preko noći. To je proces koji traje desetinama godina. I ako se ovako ozbiljno naruši, onda vrlo teško ga je izgraditi i trebaju desetine godina. To je svima poznato ko radi u službama bezbednosti. E sad, vidite, on nije bio siguran ni u vlastito obezbeđenje. Čovjek iz drugog kruga njegovog obezbeđenja je ubio ruskog ambasadora. Tako da taj sistem bezbednosti trenutno nije dobar i to koriste teroristi. I to će uvijek iskoristiti. Bilo je najava da će biti teroristički akcija u zapadnoj Evropi za Novu godinu i za Božić. Ja sam baš na televiziji Pink rekao da ne očekujem to. Zašto? Baš zato što teroristi ne udaraju tamo gde očekujemo. Oni su udarili tamo gde im je otvoren prostor u Turskoj. U Turskoj oni imaju svoje baze, imaju znači te ćelije terorističke koje su unutar samog Istanbula. Oni ne moraju da prelaze granice i da se organizuju van Turske. Oni imaju bazu ili osnovu za teroristička delovanja u samom Istanbulu. Ali ajde nam objasnite, dakle, u toj novogodišnjoj noći, vest koja je izašla u svim svetskim medijima, ozbiljnim medijima, bila je da su dva Deda Mraza, odnosno dva muškarca obučena u odela Deda Mraza, upala u klub Reina i da su pobili, po nekim tada informacijama, više od 30 ljudi. Posle toga su to bila dva muškarca samo sa kapicama. Da. Posle toga više nisu bili Deda Mrazovi, nego su bila neka dvojca momaka. Onda više nisu dvojca, nego je jedan. Dakle, to je takva količina različitih informacija ili dezinformacija. Zašto? Zato što su oni zbunjeni i ne znaju? Da. Ili zato što oni zbunjuju medije da se ne bi znalo za kim tragaju? Pa inače, na mestima ti tragičnih događaja vlada u prvom momentu konfuzija informacija. Ali ipak je ovo isuviše velika konfuzija koja ukazuje na propuste same službe bezbednosti. Jer eto, teroristi više ne prezaju ni od napada na mesta gde postoji obezbeđenje. Oni sada... Ubili su obezbeđenje na ulazu i ušli unutra. Sada ni obezbeđenje više nije garancija ako se akcija dobro isplanira. Dobra je stvar što... Dobra je, mislim, glupo je upotrebiti tu reč, ali za otkrivanje terorista dobro je kad su oni spremni na to da naprave i odstupnicu i da beže. To je izvanredan trag za istragu. Kod samoubilačkih akcija to je problem. Jer samoubica on se... Ali se zna za kim se traga, zašto sam vam ovo postavila kao pitanje. Dakle, u celoj toj konfuziji čini se da oni nisu još uvijek ni 100% sigurni ko je pucao. Pa ja sam siguran da oni nisu sigurni. To su sad neke informacije koje
su plasirane, da se javnost koliko toliko smiri i da se prikaže javnosti da se stvari drže pod kontrolom. Ne znam da ste videli sinoć vest, koliko ih je uhapšeno i pušteno. Osmoro je u vezi s ovim terorističkim aktom, uhapsili su 8 ljudi pa su neke pustili. Međutim, ja bi se nadovezano, ali ja to posmatram drugačije. Mislim, tačno je ovo što je kolega Karan rekao, da je urušen bezbednost sistem. Međutim, Turska se nalazi u jednoj situaciji. Toliko, znači, broj terorista u Tursku je toliko koji prevazilazi operativne mogućnosti njihovi bezbednosti službi policije. Evo najnovija vest. Da? Dakle, turska policija je intenzivirala potragu za napadačem koji je tokom dočeka nove godine u noćnom klubu Reina u Istanbulu ubio 39 ljudi. U racijama u Istanbulu policija je uhapsila do ovoga jutra 12 osoba. Informacije o otisku prstiju i izgledu teroriste su potpuno prikupljene. On će uskoro biti identifikovan. To je rekao još juče na konferenciji za novinare zamenik premijera i kažu da su ovoga jutra potpuno blizu da ga identifikuju. Turski mediji su objavili i juče i onaj selfie video muškarca za koga tvrde da je naoružani napadač na klub. Taj video snimak, ako ga niste videli, evo ja ću da vam prepričam, pokazuje napadača kako snima sebe na trgu taksima, ali nije jasno da je snimak napravljen pre ili posle tog masakra u klubu Reina i to je nešto što kako da vam kažem, kada pročitate evo nešto kao najnoviju vest, uskoro smo blizu da ga potpuno identifikujemo. Da. A onda s druge strane puštate video čoveka za koga tvrdite da je napadač. Dakle, to sve deluje poprilično nesigurno. Znate šta, pa dolazimo na ovo što sam rekao. Znači, mogućnosti terorista u Turskoj su takve da prevazilaze protiv terorističke mogućnosti. Upravo ovo, recimo, sve je ovo dobro što smo sad čuli, DNK i tako dakle. Mm-hmm. Međutim, u organizovanju država gde funkcioniše bezbednost i protivteroristički sistem, bezbednostne službe, obaveštene službe, oni operativnim radom dođu do toga ko je počinilac krivičnog dela, a ne DNK. DNK samo potvrđuje. To znači da njihove obaveštajne i bezbednostne službe, znači, nemaju izvore podataka među islamističnim ćelijima. Evo, to je da, to je a onda sa jedne strane čitate kako će da se hapse i krivično gone svi koji budu na društvenim mrežama se pozitivno izjašnjavali prema onome što se desilo u novogodišnjoj noći. Pa kako sad ima veze Twitter sa tim? To je, ne da ima veze, nego ovo što ste sad rekli. Ukoliko se krene tim putem, pa to je jedan od najefikasnijih načina da se bore protiv terorizma. Kako? Evo kako. Zamislite vi da neko, to se dešava ne samo u Tursku, nego svuda, da javno propagira ekstremističke ideje, recimo, na društvenim mrežama. I on kaže, ubit ćemo ovoga, recimo, u zapadnoevropskim zemljama. Ili postoji sajt, više sajtova. Da, to postoji i kod nas kao zakon. Pa postoji, da, gledajte. Mm-hmm. Recimo, kaže, vi ste nevernici i mi ćemo vas ubijati da se vratite pravom putu. Čekajte. Znači, ako neko dozvoljava tako nešto, pa on na taj način, znači, prvo, saopštava svojim sledbenicima da u ovoj zemlji može se javno pozivati na ubistvo. I ako se krene, to je jako vraški težak posao, ali mora se krenuti jednom da se zaustavi ta propaganda, indoktrinalna propaganda delatnost Salafija. Radi se o tome da te društvene mreže mogu da doprinesu samo indoktrinaciji izvođača. Tako možete imati mlade, fanatizovane ljude koji nikada nisu imali dodir niti direktnu vezu sa islamskim vođama, a odluče se na teroristički akt pod utiskom onoga što vide na društvenim mrežama i u medijima. I to je posebno opasno, jer takve izvođače terorističkih akcija ne možete da otkrijete. Zašto muslimani upozoravaju svoje vernike da ne slave novu godinu već godinama unazad? Nekako se čini da će ovoga puta poruke te njihove i savete ozbiljnije shvatiti posle ovoga što se desilo u ovoj novogodišnjoj noći. Koji je problem muslimana sa novom godinom?
Pa tu je pre svega verski problem, ali ja mislim da suština nije u tome. Oni se trude maksimalno da u svemu vide razliku između muslimana i hrišćana. I između muslimana sunita i muslimana šita. U tome je stvar da se pravi razdor, pa ako treba i veštački razdor između ljudi, da bi se našla osnova i našli razlozi za terorističko delovanje. Da. Slušajte ovo, mislim, ne znam da li ste vidjeli, ali negde nam je i ovo bio razlog zašto smo se uopšte odlučili da radimo danas ovu temu. Ne tako, ne u drugoj državi, ne daleko, nego vrlo blizu. U našoj državi. Naša država, Novi Pazar. Ja molim samo režiju da pusti sve fotografije koje mi sada imamo, a vi pogledajte, ja ću samo gledaocima da objasnim. Dakle, Novi Pazar, poslednji dan prethodne godine, osvanule su umrlice. Reč je o plakatima kojima se muslimanima savjetuje da ne proslavljaju Novu godinu. Na umrlicama su pitanja šta ćeš reći Allahu, jel se spremaš za susret sa Allahom, sa jakom željom i čežnjom kao što se spremaš za Novu godinu, a kao autor plakata se navodi muslimanski omladinski klub. Doček Nove godine je za njih hrišćanski običaj i muslimani koji to rade oponašaju hrišćane, što je kršenje islamskih propisa. E sad, kako tumačite ovu akciju? Ovo je organizovana akcija s obzirom da je prelepljeni grad. Kako tumačite ovu akciju Muslimanskog omladinskog kluba? Ovu akciju posmatram kao jednu direktnu provokaciju aktuelnim vlastima u Srbiji s jedne strane, a sa druge strane demonstracija njihove, kako bi rekao, moći, eto, možemo to da uradimo. Muslimani, znači oni se poistovećuju, znači njihovo ovako shvatanje ekstremističko, oni poistovećuju da to moraju bez pogovora da slede svi muslimani. U suprotnom, iza ovog poruka, ukoliko recimo uslijedi teroristički napad na neko, onda će biti slično saopštenje kao što smo imali da čujemo i oko ovog kluba u Istanbulu ili u Nemačku, kaže vojnik islamske države kaznio je nevernike ili veroostupnike time je što je uradio to i to. Jel na ovo treba država da reaguje? Pazite, ja lično mislim da je, što se ovoga tiče, više problem u okruženju nego u samoj Srbiji. Mi imamo u posljednji pola godine velike najave i imamo konkretne informacije o povratku opasnih džihadista na prostor Balkana. Zadnja vest koja bi trebala da uznemeri Evropu, a ne samo Balkan i Srbiju, jeste da se na Kosovo vratio Lavdrim Muhadžiri. Kako? Muhadžiri. Znači, to je onaj... To je direktni koljač i glavoseča islamske države koji se proslavio time što je ritualno klao tamo taoce i zarobljenike. A čekajte, kažete vratio se, to znači da je on Kosovar, jel? Jeste. On je rođen na Kosovu, Albanac sa Kosova. Jedno vreme je radio u bazi Bonstil na Kosovu. Odatle je otišao u Afganistan, ali isto u bazu NATO. Kao pomoćno osoblje NATO. Kao pomoćno osoblje i tamo je priključio se džihadistima i tako monstruoznim stvarima se istakao i konkretnim akcijama. I on je sad postao jedan od vođa tamo u islamskoj državi zato što je pred kamerama bez maske ubio... I čekajte, vratio se i šta? Ubio ljudi. Mislim, na slobodi je, jel? Sve u redu. Vidite, da se vratio, to su podaci i naših službi i službi italijanski i ruski. Dakle, nije se javno vratio, nego vi to znate iz nekih tajnih podataka. Mislim, nije pisalo u novinama. Jeste pisalo u novinama, ali se italijanske novine pozivaju na italijanske obaveštajne službe. A kad italijanske službe nešto kažu po pitanju terorizma, njima treba verovati. Evo, to profesor isto tako zna. Znate šta, ovaj slučaj, italijanske obaveštene službe imaju veoma, kako bih rekao, pouzdane podatke o terorizmu Albanaca, ne samo na Kosovu i Metohiji, nego uopšte i u Evropi,
a oni to rade tako što prate organizovani kriminal, narkokriminal Albanaca, a sve je to povezano. Italijanske službe, a objavio je italijanski list manifesto pre možda 3-4 meseca, oni su objavili da sa prostora Kosova i Metohije u takozvanom islamskoj državi gde se nalazi oko 920 Albanaca. Svi podaci drugi službi, naše službe, govore da kaže sa Kosmeta ima 320. Italijanske službe su to tačno precizno dale da ima 900. Dobro, vi hoćete da kažete da postoji neka vrsta ugroženosti naše zemlje? Ili hoćete da kažete da nam je to tu, blizu? Date ša, ugroženost postoji... Mislim, neki bi rekli u našoj državi, neki bi rekli u nezavisnoj državi. Ja smatram Kosovo i Metohije, ja uopće ne smatram da ono van Srbije, po rezoluciji 1244, Kosovo je sastavni deo Srbije i po ustavu Srbije, Kosovo je Srbije. Prema tome, Kosovo je deo Srbije, imajući u vidu ove povratnike, uopšte albanski terorizam, bezbednost Srbije na Kosovo i Metohije ugrožena i tekako. Prvenstveno, neki misle da je samo prema malobrojnim Srbima na Kosovu i Metohiji. Ne. Ovi koji se vraćaju, oni su pokušali da bace otrovu vodovod koji snabdeva Prištinu sa vodom. To su ti džihadisti, kaže, vi nas ne slušate, da bi uputili poruku aktuelnim, znači vlastima, kosovskim vlastima. Da, mi smo ti koji ćemo vas ubijati. Znači, vlazimo opet na ono smo rekli. U jednoj rečenici, molim vas, recite mi, što očekujete u 2017. godini? Dakle, da li će ovo biti godina smirivanja ili će ovo biti godina još većih upozorenja? Islamska država u ovoj godini nema šanse da preživi, bar ja tako mislim. Njihova uporišta do aprila, najdalje do leta, kako najavljuju neki koji su aktualni tamo uključeni u borbi protiv Islamske države, trebalo bi da prestane postojati u ovom obliku kakav je danas. Hoćemo li biti mirni onda? Ali oni će promeniti način ratovanja. Sa frontalnog ratovanja preći će na ovaj rat terorizma. Ali ako se uspostavi stvarno iskreni dogovor između Rusije, Amerike i Turske na planu suzbijanja terorizma, ja mislim da su nam realne šanse da stvari krenu ka smirivanju. Je se slažete? Slažem se, ukoliko Trump i Putin dogovore se, bit će uništena islamska država, ali terorizam će onda rasplinuti svuda po svetu i bit će još izraženiji, jer pre svega delovaće ovi koji uspeju da se vrate, a vlasti matične države ne preduzimaju nikakve mere protiv njih. A toga imamo, toga smo svedoci da imamo. Hvala mnogo na gostovanju, hvala što ste ovoga jutra došli u naš program. Vremenska prognoza.